Delegaciju Srbije predvodila je guverner Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković, a delegaciju MMF-a šef misije James Roof, pri čemu je u razgovorima učestvovao i ministar financija Dušan Vujović sa saradnicima. Trogodišnji stand-by aranžman koji je zaključen u februaru 2015. godine uspešno se sprovodi uz ostvarenje dobrih makroekonomskih rezultata u okviru dogovorenog ekonomskog programa. Tokom ovog razmatranja aranžmana koje je i poslednje, razgovaraće se o najnovijim makroekonomskim i fiskalnim kretanjima, realizaciji dogovorenih mera u trećem tromesečju 2017. godine, kao i o okviru budžeta za 2018. godinu. Posebna pažnja biće posvećena merama za sprovođenje važnih strukturnih reformi. Takođe biće razmatrane i mere koje mogu da učvrste postignute rezultate i unaprede ekonomsku efikasnost. Imajući u vidu da aktuelni stand-by aranžman ističe u februaru 2018. godine, biće reči i o modalitetima buduće saradnje sa Međunarodnim monetarnim fondom. Misija MMF-a boravi u Beogradu do 7. novembra, navodi se u saopštenju Narodne banke Srbije.